Ako vam se sviđaju naše crtači, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal. Vuk i sedam jarića. Bila jednom jedna koza koja imala sedam malih jarića. Volela je svoje jariće najviše na svetu, kao što i svaka majka voli svoje dete. Jednoga dana krenula je na pijacu da kupi hranu za svoje jariće. Okupila ih je sve i rekla im: "Draga deco, ja idem na pijacu da kupim hranu. A vi budite dobri i čuvajte se Vuka. Ne otvarajte mu vrata nikako. Pokušat će verovatno da vas prevari raznim lukavstvima. Ali vi ćete ga lako prepoznati po rapavom glasu i crnim šapama." "Idi, mamice, bez brige. Čuvat ćemo se i nećemo mu otvarati vrata." Koza se pozdravi sa dečicom i spokojno ode u šumu. Vuk, koji se tu šunjao, video je kako koza odlazi i sačekao da malo odmakne da bi se prišunjao ispod prozora i pogledao unutra. Kada je video kako se jarići veselo igraju, nije mogao da odoli svojoj gladi i odmah je pokucao na vrata. "Ko je?" "Ja sam vaša mamica. Vratila sam se iz prodavnice i donela vam nešto lepo." "Nećemo da otvorimo, nisi ti naša mama. Njen glas je nežan i mek, a tvoj grub i rapav. Znamo mi ko si ti, ti si Vuk." Gorko su se prevarili, jer su pomislili da će Vuk tako lako da odustane od namere da ih pojede. Vuk je odjurio u prvu obližnju radnju i kupio med, kako bi mu glas bio mekši. Vuk opet dođe do kozije kućice i pokuca na vrata. "Otvorite, dečice, vratila se vaša mamica i donela vam je nešto lepo." "Čekajte, znate li šta nam je majka rekla? Prvo neka pokaže šapa, ako je bela, otvorit ćemo." I ostali jarići su se složili sa mudrim bratom. "Provuci šapu ispod vrata da vidimo, pa ćemo ti onda otvoriti." Vuk se prevari i provuče šapu. Jarići, videvši da je crna, nisu želeli da otvore vrata. "Nećemo da ti otvorimo. Ti nisi naša mama. Njena šapa je bela kao sneg, a tvoja je crna. Ti si Vuk." Vuk je brzo smislio novo lukavstvo. Otišao je u pekaru i krišom uzeo brašno kojim je pobrašnjavio i izbelio šape. Došavši i treći put do kućice, pokuca na vrata. "Otvorite, draga dečice, vratila se mama i donela vam je nešto lepo." "Pokaži nam šapu." Vuk pokaza šapu. Jarići, videvši da je bela, pomisliše da se stvarno vratila njihova mama i otvoriše vrata. Vuk jurnu unutra, kada su jarići shvatili da su prevareni, počeše da beže i da se sakrivaju. Vuk je pronašao skoro sve jariće i progutao, osim najmlađeg. Pošto je već bio sit, nije hteo da ga traži, već je izašao napolje i legao ispod nekog drveta da malo odmori i zaspao je. Uskoro se kući vratila i mama koza. Videvši širom otvorena vrata na kući, potrča što je brže mogla. Po kući je sve bilo razbacano. Kozi je odmah bilo jasno šta se dogodilo. Sela je na stolicu i počela da plače. Čuvši majčino plakanje, najmlađi izađe iz zidnog sata i dotrča kod nje. Kroz suze je ispričao majci šta se sve dogodilo. Njih dvoje su izašli napolje da se prošetaju i ugledali su Vuka kako spava po drvetu. Mama se odmah setila svojih jarića. Na svoj način oslobodila je svoju decu iz Vukovog stomaka, a umjesto njih ubacila mu kamenje u stomak. Kada se Vuk probudio, bio je jako žeden, otišao je na reku da popije malo vode. Nagnuo se, ali ga je kamenje povuklo, upao je u reku i ona ga je odnela daleko od jarića i njihove kuće u skroz drugi kraj. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Milan Ristić,
Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.